moraš ti, Boro, s čačom riješiti neke stvari. Onda će i sa ženom biti drugačije. Ja nju ne mogu čuti. Kad progovori, brate, kod da mi šamar opali. A koji će ti djava, Kent? A tiranje u Italiji. On to kupuje u nas, onda kolju. To te ne vole izisti. Jesi ti to vidi? Što tebe zovu, Kenj? Ti bi trebala s Borom pričat. On to meni nešto nije rekao, jel da? Moje se sestre tiče. Pa valjda ja imam pravo reći. Ti lažeš! Na zašto? Zato jer si pička! Jasna. Isti si ko svoj čača!